svega da zahvalim kancelaru Kurcu na poseti Republici Srbiji. On je, mi smatramo, redak gost, zato što je iskreno posvećen i voli našu zemlju, voli ceo region, ali nam i retko dolazi, jer koliko god da često boravi u našoj zemlji, mi mislimo da bi mogao još češće da nas posećuje. I zahvalan sam Sebastijanu na tome što vodi računa o našoj zemlji, što vodi računa o celom našem regionu. To je za nas velika podrška i to za nas ima veliki značaj. Mi smo razgovarali o tri važne teme. Jedno je naši bilateralni odnosi. Naši bilateralni odnosi su dobri, vrlo dobri. Prvi put ove godine preći ćemo 1 milijardu evra u trgovinskoj razmeni između Srbije i Austrije. Bićemo još uspešniji u budućnosti. Verujem da će i Austrija, kao jedan od najznačajnijih investitora, i dalje ohrabrivati svoje investitore da ulažu u našu zemlju. Čini mi se da bliskost između srpskog i naroda građana Austrije je veoma očigledna i svi naši ljudi koji žive ne samo u Beču, već širom Austrije, rekao bih da su pravi most između naših dveju zemalja. U svakom slučaju, ta naša saradnja je dobra na političkom nivou, dobra je još bolja na ekonomskom nivou i verujem da će svaki naš kontakt dalji tu saradnju unapređivati. Mi smo, zahvaljujući Austrijskoj privrednoj komori, zahvaljujući još ranijoj podršci kancelara Kurca zajedno sa Austrijancima, Švajcarcima i Nemcima, krenuli uvođenje dualnog obrazovanja u Srbiju i mi smo za čak 100 puta, čini mi se, uvećali broj naše dece koja se školuju u sistemu dualnog obrazovanja. Time omogućujemo boljitak našoj privredi, rast naše privredi i veća sigurnost u nekim budućim vremenima. Druga važna tema za nas je bila Austrija kao predsedavajući Evropskom unije, Savetom Evropske unije. Molio sam kancelara Kurca da nam pomognu oko našeg evropskog puta i da otvorimo što veći broj poglavlja. Ja mislim da je suština uvek u onome što ćemo doneti građanima Srbije, da nije reč o broju, ali to je jedan signal i simbol našeg napretka na putu ka Evropskoj uniji, da i dalje imamo i da i dalje uživamo značajnu austrijsku podršku na našem evropskom putu. Razgovarali smo o situaciji u regionu, uvek to činimo, uvek to analiziramo, mi smo suviše mali da bismo kao zemlja da bismo bili važni bilo kome drugom sem nama i uvek moramo u tom smislu, kada iz drugog ugla ili tuđeg ugla stvari posmatramo, da to i tekako dobro razumemo. Analizirali smo situaciju u regionu, čini mi se da obojica i tekako dobro razumemo da su mir i stabilnost najvažniji uslov za dalji ekonomski napredak i Srbije, ali i celog regiona, i razgovarali smo o situaciji na Kosovu i Metohiji, odnosno o odnosima Beograda i Prištine. Za nas je to teška tema. Austrija je, kao što znate, pre 10 godina priznala nezavisnost Kosova. Naša pozicija je po tom pitanju potpuno drugačija. Ali sam zahvalan Sebastijanu Kurcu, kancelaru Kurcu, na činjenici da Austrija podržava svako rešenje do kojeg bi srpska i albanska strana mogle da dođu. I mi smatramo da je pokušaj pronalaženja kompromisnog rešenja sa Albancima nešto od vitalnog značaja za Republiku Srbiju, ako moram da vam kažem da mali broj ljudi u Srbiji to u ovom trenutku podržava. Prema poslednjim istraživanjima Demostata, čini mi se, više od 60% ljudi je protiv bilo kakvog dogovora ili obavezujućeg sporazuma sa Albancima. Ali da vam kažem, i 2014. i 2015. kada smo počeli sa teškim reformama u zemlji, niko za te teške reforme nije bio, a danas, kada ljudi vide rezultate, pretpostavljam da bismo imali podršku od 70 ili 80% ljudi. Tako da smo mi spremni da tražimo budućnost,
da se borimo za budućnost, ali ono što je za nas važno, to je da Srbija ne sme i ne može da bude ponižena i ne može jedna albanska strana da dobije sve, a da srpska strana ne dobije ništa. Ako je neko spreman da na takav način razgovara i ako je neko spreman da se do takvih rešenja dođe, uvek će imati partnera za razgovor ovde u Beogradu. U svakom slučaju, vama, poštovani kancelaru, hvala na podršci Srbiji, hvala vam na tome što brojna pitanja zajednički rešavamo i što mi nekako osjećamo Austriju kao deo ovog regiona, iako ste daleko ispred nas i značajno ispred nas. Ali ako mi jedno 20 godina budemo imali ovakvu stopu rasta i ovako budemo držali našu kasu, ne kažem da ćemo vama da se približimo, ali ćemo uspeti da preteknemo mnoge koji su od vas siromašniji u Evropskoj uniji. A za to nam je potrebna vaša podrška, vaša pomoć. Ja vam se još jedan put zahvaljujem na poseti i nadam se da se uskoro ponovo vidimo ili ovde u Beogradu ili u Beču. Hvala najlepše. Hvala predsjedniče. Austrijski kancelar Sebastian Kurz. Herr Kurz, ich bitte Sie. Sehr geehrter Herr Präsident, lieber Aleksandar Vučić. Poštovani gospodine predsjedniče, dragi Aleksandre Vučiću, uvažene dame i gospodo, najsrdačnije zahvaljujem na pozivu da posjetim Srbiju. Uvijek je lepo da dođem ovamo. Dozvolite da zahvalim i za naše dobre prijateljske odnose, za dobru saradnju i naravno za stalno interesantne razgovore koje vodimo. Između Austrije i Srbije postoji snažna povezanost. Nekoliko stotina hiljada Srba i Austrijanaca srpskog porekla koji žive u Austriji, brojna ovde aktivna austrijska preduzeća i njih oko 400 koja stvaraju nekih 20.000 radnih mesta, a tu je i bliska ljudska i kulturna povezanost. Stoga ovde najsrdačnije želim da čestitam na razvojima koji se odvijaju u Srbiji i tebi, dragi Aleksandre Vučiću, kao predsedniku najsrdačnije čestitam na tome. Privredni rast od preko 400%, to je veoma impresivno za Srbiju. To je nešto što i mi i druge zemlje u Evropskoj uniji želimo i za sebe i na tome najsrdačnije čestitam. U pitanju su bile između ostalog i vrlo teške reforme koje si ti izveo 2014. i 2015. koje su predstavljale osnovu za to. Osim toga, želim da istaknem da mi kao predsjedavajući Savetom Evropske unije činimo sve kako bismo države Zapadnog Balkana, a i naročito Srbiju, približili još više Evropskoj uniji. Naša zajednička stremljenje jeste da u ovoj polovini godine budu otvorena dodatna poglavlja i da uspešan bude i put u Evropsku uniju. Osim toga, a i ovo mi je veoma važno budući da smo razgovarali i o regionu, želim da kažem i nešto o dijalogu između Beograda i Prištine. Mislim da je presudno da taj dijalog bude ne samo nastavljen, nego i da dođe do uspešnog završetka. Sada se javlja jedinstvena prilika da istorija ostane istorija i da zajedno krenemo u uspešnu budućnost. Ljudima u Srbiji mora biti jasno da pristup u Evropsku uniju može biti i može biti realizovan samo ukoliko u pitanju između Beograda i Prištine dođe do rešenja. To je osnovni preduslov za pristup Evropskoj uniji. Stoga je sasvim presudno iz mog ugla gledanja da taj dijalog bude uspešno okončan i stoga i molim stanovništvo da podrži sve političare koji žele da se upuste na taj put. Bitan nam je miran suživot, da prošlost ostane prošlost i da u ovom regionu u budućnosti bude stabilnosti i mira, a ne uništenja i rata. I osnovni preduslov za put u Evropsku uniju, a time i za blagostanje, mir i slobodu u budućnosti. Ja lično se veoma nadam da će
takav uspeh biti moguć, jer kao prijatelj regiona sam ubeđen u to da ovaj region zaslužuje da postane deo Evropske unije i kao ubeđeni Evropljanin ću također reći da će Evropska unija biti potpuna tek kada i države Zapadnog Balkana, a naročito tu i Srbija, budu deo Evropske unije. Hvala vam. Hvala. Ege, agencija APA. Eine Frage an Präsidenten Vučić und dann auch an Sie, Herr Bundeskanzler. Druck zwischen Kosovo und Serbien war zuletzt ein Gebietstausch vreme je pomenuta promena granice, odnosno razmena teritorije. Da li je promena granice sada još uvek aktuelna ili ta tema više nije predmet razgovora i da li Srbija veruje da može doći do sporazuma zasnovanog na promeni granice u nekoj doglednoj budućnosti? A za vas, gospodine kancelaru, da li bi Austrija izrazila saglasnost za bilo koje rešenje između Beograda i Prištine ili postoje neke crvene linije? Ja sam do sada u svim svojim javnim nastupima govorio isključivo o jednom pojmu na srpskom jeziku, je razgraničenje. Ne znam kako se prevodi na nemački jezik. Ali ćutao sam kada su drugi govorili o svojim idejama, ne zato što sam se sa njima saglašavao, već zato što sam smatrao da je važno da ne rušimo atmosferu iznošenja ideja u želji da se dođe do kompromisa i sporazuma. Najpre, vi govorite o promeni granica, a moje pitanje za vas je, u svo poštovanje vaše redakcije, a o kojim granicama govorite? Onim koje priznaje Austrija ili onim koje priznaje Srbija? Onim koje priznaje Amerika ili onim koje priznaje Rusija? Onim koje priznaje Nemačka ili onim koje priznaje Kina? Onim koje priznaje Italija ili onim koje priznaje Španija? Složit ćete se da ove zemlje koje sam pomenuo, ako imaju drugačiji stav od vas, takođe nisu male i nisu beznačajne zemlje. Ja to pitam, uzgred da bih vam to rekao, ja to pitam i svoje sugrađane. Ja to pitam i ljude u našoj zemlji. Da, imamo svoj ustav i u lex superioru, najvišem pravnom aktu naše zemlje, piše jedno, ali kad hoću da odem na Kosovo i Metohiju, onda me sačekaju prelazi i nekakve granice između Srba i Srba, koje su neki postavljali 2011. godine. Pa sam ja zato rekao da bi bilo važno da to jedan put saglasno zajedničkoj volji Srba i Albanaca u skladu sa kompromisnim rešenjima i utvrdimo. Ja mislim da je to najlogičnije, a naravno da to nije ni najvažnije pitanje, ni jedino pitanje. Ako hoćemo da postignemo kompromis, moramo ceo paket veoma važnih pitanja da rešavamo. Ja sam odlično razumeo poruku Saveznog kancelara i hvala mu što je to rekao na otvoren način, zato što želim da i građani Srbije znaju šta su uslovi za ulazak u Evropsku uniju. I najlakše je sad nekim od ljudima u Srbiji da kažu, ej, nećemo u Evropsku uniju. Nećemo u Evropsku uniju, baš nas briga. Ali ti ljudi moraju da znaju da nama 68% trgovinske razmene sa Evropskom unijom, plus 20% sa regionom koji je na putu ka Evropskoj uniji, to je 88% trgovinske razmene. Ljudi moraju da znaju da nećemo imati više investitore. Ljudi takođe moraju da znaju da ti koji su najglasniji ovde protiv Evrope, a ja sam 1000 puta govorio o stvari Evropljanima u lice koje mi se ne sviđaju, i nije Sebastian Tome jedan put, već više puta svedočio i bio prisutan, i nikad me nije strah da štitim interese Republike Srbije. A nemojte vi koji ste decu poslali po svim gradovima Evropske unije da se lepo školuju od para građana Srbije i da lepo žive, da mi solite pamet ovde kako ne trebamo da vidimo Evropu i kako nam ne trebaju evropske investicije, pošto mnogo lepo živimo. To što vi lepo živite, naš narod je siromašan. Naš narod hoće da živi bogatije i bolje. Da li sam ja, kad kažem vi, ne mislim na vas, nego govorim na naše političare ovde. Dakle, suština je u tome, da li smo mi blizu nekakvog rešenja? Nismo. Miljama smo daleko od bilo kakvog rešenja. Ali je to pre svega rešenje u odnosima između Srba i Albanaca.
I kada neko govori da se time otvara nekakva Pandorina kutija, moje pitanje za sve vas koji ste priznali nezavisno Kosovo je uvek, a što ste otvorili Pandorinu kutiju 2008. A kako ću ja da objasnim srpskom narodu ovde da Albanci na Kosovu imaju pravo na samoopredeljenje, a da Srbi u Republici Srpskoj nemaju pravo na samoopredeljenje? A ja sam prvi koji se zalažem za teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine. I to uvek govorim i na svakom mestu. A kako? Po kom principu? Po kom principu međunarodnog javnog prava? Ako može bilo ko da mi na svetu kaže, po kom principu, po kom tačno principu međunarodnog javnog prava ću ja da nađem nešto što mogu da objasnim pravično našem narodu, srpskom narodu? Ne postoji taj princip. I onda mi jedino ostaje da molim narod da razume našu tešku situaciju u kojoj se nalazimo, da ćutimo, da gledamo u budućnost i da se borimo za našu decu. I da molim Sebastijana i sve druge da pomognu nam da zemlja još brže ide napred, da se zemlja još brže pridružuje Evropi, da budemo što je moguće bogatiji, da možemo da školujemo decu, da nam deca ne odlaze iz zemlje. Pa nama samo još treba da imamo još 20 godina zamrznut konflikt sa Albancima, niko nam u zemlji neće ostati. To što će neki drugi pre nas da isprazne svoje teritorije. Albanci i Hrvati i Bugari i ne znam ko, pa šta to nama znači? Na kraju ćemo i mi da ostanemo bez naroda. Šta će nam teritorija bez naroda, bez ljudi? Mi po prvi put u Beogradu imamo smanjenje broja stanovnika. I pored toga što se svake godine 30.000 ljudi doseli u Beograd. Niko živ neće da ostane da živi na Balkanu zbog naših loših ekonomija i zbog naših svađa i sukoba. Ako to ljudi ne razumeju, pa šta ja to mogu da radim? Ali je suština u tome da mi moramo da pokušamo da pronađemo rešenje za nas, za Srbe i Albance, a ne za sve druge u Evropi. I ukoliko bismo uspeli to da pronađemo, to bi bio u narednih 100 godina garantovan mir. I zato to tako snažno želimo, ali za dogovor je uvek potrebno dvoje i potrebno je da dođe do kompromisa. A što se do sada nije dogodilo. Što se tiče pitanja granice između Kosova i Srbije, stav Savezne vlade Austrije je jasan. Mi smatramo da ukoliko ovde u regionu dođe do sporazuma koji dugoročno može da obezbedi mir, onda mi nećemo stati na put tom dogovoru, nego ćemo podržati taj dogovor. To je jasan stav Savezne vlade Austrije. Ali ću uz to i reći da je to, kako se meni čini, i većinski stav u Evropskoj uniji. Ne može biti zadatak Evropske unije da u ovako ključnom procesu bude smetnja, nego moramo da budemo aktivna podrška, ali isto tako moram reći da smo svesni toga da je u pitanju dug put do tog rešenja, do nekog zajedničkog sporazuma, ali mislim da je to sasvim presudan put. RTS, Tamara Stojsavljević. Tamara, izvoli. Najpre pitanje za predsednika Srbije, dakle, kada se očekuje nastavak dijaloga Beograda i Prištine i da li je moguće umiriti stvari između Srba i Albanaca? Drugo, kako komentarišete ove izjave koje su se pojavile prethodnih dana od strane Željka Komšića, koji je rekao da Srbija treba da zna da je granica s Bosnom i Hercegovinom na Drini, potom izjava Sulejmana Ugljanina da je Srbija fašistička tvorevina i izjave takođe iz Hrvatske od strane Kolinde Grabar-Kitarović i nekih hrvatskih istoričara da su Srbi počinili zločin nad Hrvatima. I treće pitanje, s obzirom na veliki pritisak javnosti da ne idete u Pariz na obeležavanje 100-godišnjice kraja Prvog svetskog rata, da li ste doneli odluku hoćete li ići u Pariz? To je dakle pitanje za vas, a za kancelara Kurca. S obzirom na to da je Austrija odlučila da istupi iz sporazuma Ujedinjenih nacija o migrantima, kakvu to poruku šalje Zapadnom Balkanu, odnosno šta mi na Zapadnom Balkanu možemo da očekujemo s obzirom na odluku vaše vlade? Hvala najlepše.
Što se tiče Zapadnog Balkana, mi smo kao Austrija veoma zahvalni, naročito što se tiče pitanja migracije. 2015. godine je preko milion ljudi došao u Austriju, a u Austriji je oko 900.000 ljudi došlo u Austriju da bi podnelo azil. A poređenja radi iste godine, mislim da je to bilo još za vreme Baracka Obame, u Sjedinjenim Državama je oko 70.000 ljudi podnelo zahtev za azil, iako je ta zemlja značajno veća od Austrije. Dakle, bio je u pitanju veliki izazov za našu zemlju, ali i veliki izazov za cijelu Evropsku uniju. Zemlje Zapadnog Balkana su nas u velikoj meri podržale da se izborimo sa ilegalnom migracijom i sa švercom ljudi. I tu zahvaljujem i predsjedniku Vučiću, ali i svim ostalim odgovornima na balkanskoj ruti. A govoreći kao predsjedavajući Savetom Evropske unije, borba protiv trgovine ljudima i šverca ljudi ilegalnih migracija je veoma pouzdana sa partnerom poput Zapadnog Balkana. Neću pokušati kratko. Ja sam mislio da će do sada naši razgovori u Briselu biti nastavljeni. Ne znam kada će biti, uvek i u svakom trenutku smo spremni za nastavak dijaloga. Što se tiče tri pitanja koje ste postavili vezano za izjave novog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine i što se tiče hrvatskih historičara, ne želim da komentarišem, pokušat ćemo da gradimo dobre odnose. Neki drugi su problemi bili u njihovim izjavama, ne ono što ste vi naglasili, ali prosto nemam snage, niti mislim da ima potrebe da bilo kome od njih odgovaramo. Neretko ljudi o sebi govore mnogo više nego onima o kojima bi želeli nešto da kažu. Što se tiče Sulejmana Ugljevina, ja također mislim da je davao i neke mnogo opasnije izjave od te. Te tvrdnje i uvrede na račun sopstvene države, na to smo naučili. Bilo je tu neke druge stvari koje su mnogo problematičnije, ali naš narod ne treba da bude zabrinut, ni Bošnjaci ne treba da bude zabrinuti, oni su naši građani. Mi se upravo se spremam da dođem i da otvorim radove na putu Novi Pazar Tutin, dakle, da pomognemo, da razvijamo infrastrukturu, da gradimo autoputeve, a svi ostali građani Srbije ne treba da budu ni uplašeni, ni zabrinuti, pošto tu nikakve opasnosti, nikakvih problema za Srbiju neće biti. To su puste želje neodgovornih političara i ništa više. Što se tiče vašeg posljednjeg pitanja, a to je pitanje da li ću ići u Pariz na poziv predsjednika Makrona, a zbog zastave Kosova u crkvi Notre Dame ili zastave Kosova koje će se pojaviti na bilo kojem drugom mjestu. Ja želim samo da podsjetim celokupnu srpsku javnost. Nikome od nas to nije prijatno jer mi nismo priznali nezavisnost Kosova. Ali vi morate da razumete da se to dogodilo pre 10 godina. Ja samo ne znam kako je to odjedanput postalo tema. A to se dešava i u Beču, to se dešava i u Parizu, to se dešava i u Londonu, to se dešava i u Berlinu, to se dešava i u Rimu. Ali nigde da ne idemo. Jer, da li treba sebe da izolujemo? Pa kažite mi to, ljudi, kažite mi samo šta hoćete. Samo nemojte od mene da tražite ono što vam se u jednom trenutku učini kako ćemo mi nekome majku majčinu, a sutradan da mi kukate što nismo uspeli u poboljšanju našeg životnog standarda. Hoćete li da Srbija ne bude predstavljena u Parizu? Zemlja koja je najviše propatila tokom Prvog svjetskog rata. Koja je izgubila 28% svog stanovništva, 1.247.000 ljudi. Da ne budemo predstavljeni tamo. Da tamo bude predstavljen Tači kao predsjednik Kosova, a da Srbija ne bude predstavljena. Kažite mi ako je to nečija želja, ako je to nečija ideja. Kažite mi samo šta hoćete od Srbije. Šta hoće svi ti političari, da Sebastian razume i svi iz opozicije i dobar deo javnosti, svi traže da ja uopšte ne idem u Pariz zbog te zastave. Pošto ja neću da se dodvoravam ni Makronu, ni kancelaru Kurcu, ni bilo kome. Inače bih govorio neke gore i teže stvari sad za to. Kako to sad imate ko lupe i mikroskope da svuda vidite sve što
vam se ne sviđa, sve vam se to sviđalo i nije vam bio nikakav problem ni 2009. ni 2010. ni 11. ni 12. ni 13. ni 14. Pa meni se ne sviđa. I reći ću Makronu da mi se ne sviđa. Pa šta? Je li to razlog da ne odem tamo da ne razgovaram sa Makronom? Je li to razlog da ne razgovaram ako treba i sa Tačijem? Je li to razlog da ne razgovaram sa Putinom, Trumpom? Sa Steinmeierom, Kurcom, sa bilo kim? Samo mi recite, šta je smisao, ne mislim na vas, Tamara, nego svih tih koji to traže. Šta je smisao? Da ne razgovaramo ni sa kim, da zatvorimo Srbiju, da ne trgujemo ni sa kim, jer smo stalno uvređeni. Imamo različite politike i nema tu velike filozofije. Ne možemo da glumimo uvređeno mlado, nego treba da gledamo kako Srbija da ide napred, kako da se razvija. A da li ću ja da kažem, nažalost, neretko sam jedini koji sme bilo šta od toga da kaže od svih tih junaka koji se junače po domaćoj štampi. Jer i kad odu u neku stranu ambasadu, manji su od makovog zrna. Ne smeju da pisnu. Jel' tako, Luteroti? I kod tebe kad dođu, ćute, sve pričaju da se slažu s tobom. A čim izađu od njega, kažu da se ni sa čim ne slažu. Nije mi on to rekao, nego znam ja njih. E tako svi u Srbiji rade. Kad treba nešto nekome da pisnu napolju, ćute ko zaliveni. Najgore kukavice. Ali kad treba da se junače pred domaćom štampom, i to su svetski junaci, mišići do neba. Nisu nama potrebni mišići, nama je potrebno pameti i dovoljno hrabrosti da donosimo teške odluke, a za lake odluke je sposoban svako. Hvala Sebastijanu još jednom na poseti i želimo da se ovde u Srbiji osjeća kao kod svoje kuće. Hvala predsjedniče, danke Herr Bundeskanzler. Hvala vam, ovim je današnje obraćanje završeno.